Dobar dan. Odmah digresija, sine moj. Dan možda i nije baš toliko dobar kada ste došli kod mene. Ja sam doktor Hadži Paroški. Drago mi. Nemojte. Nemojte, molim vas, fizički kontakt. Imam fobiju od svih mikroorganizama. Pa vidite, doktore, ako mene pitate, možda i nije tako loš dan. Možda je dobro što sam došao. Možda svaki sljedeći bude bolji i možda sam i predugo čekao da dođem. Sine, da li ja tebi ličim na Luizu Hay? Odavde. Ne znam kako ta osoba izgleda. To je dobro. To je dobro, sine moj. A da li možda znate nekoga od mojih kolega? Da li ste nekad išli prethodno na trg? Ne, ne. E, to je već važno. Zato što nema težeg posla od potrage po tamnim hodnicima tuđe guma za popušenim pikavcima i žvakama zalepljenim po moždanoj kori. Ali ono što je najbitnije, zašto sad? Zašto je danas taj dan? U pitanju je moja majka. Preminula je pre nedelju dana. Od tad nisam isti čovjek. Ne mogu da nađem smisao. Nemam volju za životom, ustanem ceo dan, gledam Sunđer Boba. A resinhronizovali su ga, doktore. Stara cela ekipa je dala otkaz. Sve neki novi. Ni ne smišljaju svoje, nego samo imitiraju staro. Lignjoslava tumači Viktor Savić. A Sunđer Boba Mima Karadžić pun helijuma. A mama ga je obožavala. Sunđer Boba voljela? Ne Sunđer Boba, doktore. Mimu Karadžića. A on u svakoj seriji, na svakoj televiziji. Ja upalim jedan kanal. Tamo Mima Karadžić se dere na neku decu. Ja se setim kako je majka vikala na mene glasom Sunđera Boba. Mislim, to je u podmakloj fazi, već terminalno, kad je bilo na kraju. To je bila baš teška bolest. Prebaci na drugi kanal. Tamo Mima Karadžić sa praktičnom ženom kuva gambore u lignjama na pršuti. Ja se setim kako je majka mene zvala na ručak. Patriče, hoćeš li jednu pljeskavicu? Ja kažem, mama, ali ja nisam Patrik. Ona kaže, dok si pod mojim krovom bit ćeš, šta ja kažem da jesi? Ja sam, doktore, još uvek pod njenim krovom. Nje više nema. Ja nemam pojma ko sam. Te pitam, sine moj, da li pod tim krovom ima još neko sem tebe i majke? Neka dominantna muška figura? Moj otac, ali on je davno umro. Lovio je tetreba. Išla je jedna grupa lovaca na tetrebe i jedna grupa na svinje. I oni se sastanu, ne vide se i sad ovi što su lovili tetrebe, oni pucaju gore jer tetreb leti, a ovi što su lovili svinje pucaju dole jer svinja hoda. I pogode mog oca. Više puta. 4 dana smo pincetom ja i majka vadili sačmu iz njegovog tela. Jer nismo mogli po novim evropskim standardima za životnu sredinu, nismo mogli da spustimo kovčeg. Pun olova, bilo je previše olova da se spusti u zemlju. Posle toga su mu okačili sliku u lovačkom domu između svinje i tetreba. Ja to ne mogu, doktore. Prekinuo bih vas na jedan sekund da primetim da vaša porodična situacija je veoma kompleksna. Jer vašeg oca su pomešali, ako se ne varam, sa divljom svinjom, a vaša majka je naime sama sebe pomešala sa Sunđer Bobom. I bilo bi iznenađujuće da to sve nije ostavilo posljedice i po vas. A zaključio bih,
s obzirom na sve ovo što smo ispričali, da se vi čak veoma dobro držite. Pa kako kad, doktore, kako kad? Budim se noću, doktore, u lokvi znoja. Sanjam isti san, sanjam svaku noć. Ja kao idem po dnu mora, na okeanu. Dišem na škrge, imam škrge ispod pazuha, na pazuh, na škrge, nemam stvarno, nego u snu imam pazuh kao škrge, kao pazuh i dišem na škrge. Nastavite. I idem po dnu mora tog okeana, šta li je, idem po njemu, nigde ništa, pustoš. I odjednom jedan žbun, i iza žbuna čujem vriske. Priđem, pogledam iza žbuna, kad tamo Lignjoslav, onim svojim pipkom odvratnim, dira Mimu Karadžića po intimnim delovima, dok Mima na telefonu ne sluteći ništa. Gleda Miloševićev govor na Gazimestanu. Isprva šokiran, ja priđem. Kažem, Lignjoslave, pa ti si uzor mladima, nemoj to da... O, drugo, ovo je Govedarević, on je direktor firme. Ne možeš... Ne znam šta da mu kažem. Možda bih iskoristio priliku da vas na sekund prekinem i primetim, moglo bi biti važno da je Lignjoslav, a po mom stručnom mišljenju, možda psihički najstabilnija osoba u čitavom Kolarovu. Pa čekajte, Lignjoslav, on je nezadovoljan, on je duboko isfrustrirana osoba. On je namćor, on je čovjek, Lignja, koja ima izrazito negativan stav prema svom životu. Pa i tu je potrebno uneti mnoge činioce u jednačinu. Zato što ne treba zaboraviti da je Lignjoslav u stvari Lignja koja živi na dnu mora, i to ne čak ni u ananasu, nego u nekoj konzervi. Tome pridodati da Lignjoslav ima samo dva prava prijatelja. Jedan od njih je retardirana morska zvezda, a drugi je Sunđer. Neizmerno srećan Sunđer koji radi u hamburgeriji, brza hrana. Tako da nikoga ne treba da čudi zašto je Lignjoslav mrzovoljan. A sa druge strane, vaš san uopšte nije tako strašan, jer vrlo je lako primetiti očitu metaforu gde je Lignjoslav, metafora, na vašeg oca, koji je seksualno eksploatisao Mimu Karadžića zato što je on bio simpatija vašoj majici. A već smo zaključili da je Lignjoslav veoma dobar životni uzor. Pa stoga bih prešao na jedno veoma važno pitanje. Da li vi konzumirate narkotike, psihoaktivne supstancije? Da. Da, pa naravno, doktore. Ali mene to više ništa ne radi. To je problem. Navikle se ćelije, rano sam počeo. Ja pokušam da ih zavaram, pokušam malo da kombinujem, pa jedne nedelje LSD, pa druge nedelje MDMA, pa treće nedelje malo se poigram sa pečurkama da probam nešto novo, da uvedem u rutinu. Međutim, ništa. Sinapse navikle se. Doktore, ja 5 ekstazija pojedem. Ne osetim. Mene malo krene da boli želudac, 2 minuta me boli čisto da se osetim da sam živ. I posle toga sve to oznojim, za pola sata kao čašu vode da sam popio. Kažite mi, molim vas, sine moj, kako se osjećate nakon toga? Frustrirano. Užasno. Pa, doktore, prvo, treba vremena da se to nabavi. Drugo, to košta pare. Treće, ne radi me uopšte. Kako da se osjećam? Morate priznati da ste vi potpuno svesni nelegalnih tokova kojima stiže ta roba, ogromnih marži koje utiču na cenu,
kao i potpunog izostanka bilo kakve standardizacije, zbog čega vi kao konzument ni ne znate šta unosite u svoj organizam. A dobro, doktore, nije baš tako. Alternativna medicina se svuda koristi danas. Pa kako je Magic Johnson ozdravio, nego tako? Pa to što vi dajete, to je davao Mengele logorašima da ne budu depresivni. I vi vidite snimke iz Drugog svjetskog rata logoraši, oni mašu, oni se smeju, to je bolesno. Vakcine isto. To je ista kuhinja, doktore, ista banda, to je farmakomafija. Čudi me da vam moj asistent nije rekao da minut razgovora o teorijama zavere kod mene u ordinaciji košta čak 300 dinara. A nemojte, to nije, doktore, teorija zavere. Ja sam imao brata od tetke, mislim imam ga još uvek, ali nije isti. Taj brat od tetke imao ravne tabane. I poslali su ga na sistematski i šta se desi na sistematskom? Dve vakcine, pošalju ga kući, dođe kući, tabani se iskrivili, ali šta još? Autizam i ovčije boginje. I eno ga sad, 9 godina kasnije, posle vakcine, pegav još uvek. Cure mu bale, ne može rukama da ih uzme, zašto? Nego jezikom. Zbog čega? Zato što jednom rukom vadi 7. koren iz spina 50, a drugom rukom komponuje 9. simfoniju. To je užasan prizor, doktore. Sine moj, ti trenutno igraš valcer sa debelom ženom i povezom na očima na ivici provalije koja vodi direktno u šizofreniju. A meni bi bilo najlakše samo da te ovako gurnem tamo, time što ću se složiti sa svim što ti kažeš. Ali, kako sam ja ugledni član farmakomafije, a također i direktan Mengeleov rođak po maminoj strani, ja ću vam prepisati klinički testirane lekove kao i lekove koje sam sam testirao, naravno na sebi, jer je tako najbolje. Vidite. Sine moj, da ti kažem samo, ako i dalje razmišljaš ko je od nas dvojice u pravu, seti se da si ti taj koji je danas potražio pomoć. A ja, kao što vidiš, ni od koga ne tražim pomoć. Meni ona ne treba. Hvala vam, doktore. Sine moj, pored tolkih mikroorganizama i bacila, ti se farmakomafije bojiš. Alo, brat. Uspelo. Uspelo. 6 dijagnoza sam dobio, oslobođen sam svake vojne obaveze za ceo život. I sad lepo, umjesto da blame s tobom na obuci za rezerviste, ću da sedim kući, gledam Game of Thrones, Keva peče štrudle, Ćale čerupa tetreba, a ja, druže, masturbiram na majku zmajeva, sve se puši. Eto, a ti ostani dobro.
Pa ko je ovde lud? Pizdava materina dezerterska!